Sindikati radnika zaposlenih u obrazovanju i socijalnoj zaštiti danas su upozorili vladu Srbije na svoje zahteve jednočasovnim protestom. Pa evo, gospodine profesore, da podsjetimo o čemu se zapravo radi. Zapravo, vi tražite svoja prava da budu usklađena sa zakonom o radu. Pa jeste, tu je problem nastao oko ovog zakona o platama u javnom sektoru. Taj zakon je postao kamen spoticanja u dogovorima i pregovorima između sindikata u javnom sektoru i vlade. Zato što vlada u stvari hoće na sve načine da postojeće stanje samo ukalupi u taj zakon. Neće da napravi nešto što treba da napravi, da napravi neke ono što zakon o platnim razredima bukvalno treba da bude. Znači, za isti rad u javnom sektoru treba da bude ista plata. A ovde postoji veliko šarenilo. Tako da, znači, tu sindikati ne mogu da se dogovore sa vladom ili se dogovore, kao što je bilo sad posle nove godine, kao postignut je dogovor, ta radna grupa, socijalno-ekonomski savet, takozvani, usaglasili su stavove, članove zakona i tako dalje, i onda se pojavi jedan ministar, doduše vrlo značajan ministar financija, i kaže da taj zakon tako ne može da ide i sve iz početka. A onda se traži arbitar i to obično bude premijer Vučić. Jeste, upravo tako. Kao i prošle godine kad su sindikati prosvete štrajkovali, dok se on nije pojavio, čekalo se da dođe iz Rusije, bio je onda u Rusiji i onda se sve završilo za pola sata. Tako je sada najavljeno za subotu da će on biti prisustan, pošto ima obaveze, i onda će biti prisutan na tom sastanku, da će se navodno onda sve rešiti. Pa eto, ostaje da sačekamo subotu da vidimo da li će se stvarno rešiti. To je zakon koji u stvari treba da bude usvojen do nove godine, da počne da se primenjuje od 1. januara 2016. Pa je odloženo, vidim sad, pominje se 2017. i neko postupno uvođenje. Trebalo je, znači, sve to da bude do sada, ali, eto, kao što vidite, nije još usvojeno, još nije ni u proceduri, nije bio ni na vladi još, vidjet ćemo šta će biti. Ono što takođe sindikat obrazovanja najavljuje, to je štrajk, ako se ne varam, 25. ovog meseca. Jeste, za 20... Odnosno, ponovo upozorenje jednočasovno. Tako je, to je štrajk upozorenja za 25. februar je najavljen, za prvi čas u prepodnevnoj smeni i prvi čas u popodnevnoj smeni. To je štrajk upozorenja, jer od onoga što je potpisano prošle godine, znači kad je bio onaj dugi štrajk prosvetnih radnika, nešto je realizovano, taj kolektivni ugovor je napravljen i on je, po našem mišljenju, dobar za nas, kao zakon o platnim razredima, kao što vidite, nije još napravljen, ali se ni poštuje ni sve iz kolektivnog ugovora. Lepo je zamišljeno i vrlo je dobro onaj deo o rešavanju problema tehnoloških viškova. Dobro je što je u toku leta Ministarstvo prosvete zajedno sa sindikatima prosvete napravilo te radne grupe i podgrupe pri školskim upravama i pri ministarstvu da budu kao neka kontrola, znači kako se rešava problem tehnoloških viškova, ukrupnjavanje normi i tako dalje. Međutim, ispalo je da službenici Ministarstva prosvete u krajnjoj liniji to delimično poštuju. Znači, nije da nije poštovano uopšte, ali delimično je poštovano. Čak i načelnici, sada se zovu rukovodioci školskih uprava, su pravili neke kombinacije koje nisu dozvoljene, a već o direktorima da ne pričamo. Neki direktori jednostavno imaju toliku moć da kažu čak i rukovodioci školske uprave ne dolazi u obzir, ja sam primio ovog i kraj, ne može mu niko ništa. To je za mene i uopšte za sindikat malo čudno, ako je neko zaposlen u prosveti, direktor je škole, a on je radnik ministarstva prosvete. Međutim, i tu imamo neusaglašenost naših zakona, njega postavlja školski odbor. Veliki uticaj na formiranje školskog odbora u stvari ima lokalna samouprava, tako da faktički školski odbor može da smeni direktora koliko god on nešto loše radio ili ne radio, a ne može ministar. Može samo u nekim izuzetno retkim slučajima, a to se za sada, koliko vidim, ne dešava nigde, pošto još nisam čuo da se negde u Srbiji to desilo.